Šta je ovo sad? Ja ne verujem. Vidio. Mala, jel ima interneta ovdje? Ima. Pa nema. Kako nema? Meni nema. Jel si ukucao šifru? Koja je šifra? Klađa 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jel ima? Aj čuti tamo. Ljubi, brat. Bato, gde si? Evo, brate. Pogibio po Poljskoj. Pa šta ima? Pravo je žalostno. A šta radiš tamo? Pa ono, matori. Diskutiram. Hoće bude nešto? Biće. Daj baci bratu nešto sočno da uzme lovu. Brate, piši Vroclav prvo poluvreme 2. Sinoć sam im petoricu video u diskoteci ubijeni ko majke. Jao, bato, hvala ti puno. Šito, brate, nešto mi secka, slab ti je signal. Kad se vraćaš, brate? Đape, kad si ovde? Mala, piši mi tamo Šlonsk, Vroclav, prvo poluvreme 2. Neka gori, ekstra klasa, idemo! Za koliko? Ček, momci, je li ima neko 200 kinti? Čekaj, ti stvarno veruješ tom baronu? A? Molim? Ti stvarno veruješ toj budali, bre, čoveč? Da. Bože, gospod, koliko te puta preveo žednog preko vode? A? Dobro, evo, da ti razjasnim, pošto ti ništa nije jasno. Koliko je njegovih dojava ikada prošlo? Nijedna. 0. Pa nije baš tako, co. Pogađalo se ovde. Mislim, derbi, Ameri, Portugal, svašta se pogađalo. Je se pogađalo? Ja ništa ne znam, stvarno. On hoće da kaže da naš brat Đape laže. Ne, nego da ne govori istinu. Sram vas bilo. Stvarno, sram vas bilo, blatite brata koji nije tu i ne može da se brani. Alo, Aca nikog ne blati. Ja stalno govorim u facu. Ne pričaš tako uopšte. Pa vidjet ćete vi šta će da bude kad se Đape bude vratio. Ima brat da donese lovu i nas dvojica ćemo da napravimo lovu. A znaš šta ćete vas dvojica da radite? A šta ćemo da radimo nas Pa dvojica? vi ćete da gledate. Koji do sad? Šicke, šta hoćeš ti? Hoću 200 kinti. Pa naravno, šta bi drugo htio. Čekaj, bre, čekaj. Stani. Ne, jao. Pa jao, ne može. Ne može, ti stalno uzimaš. Ništa ne daješ za uzvrat, jel tako? Lako je tebi. Ti misliš da je meni lako? Nije mi lako. Ne, lako je. Jeli ti veruješ svom bratu? Mislim, ne meni, nego Peđi, jel veruješ? Peđi verujem. Peđi veruješ, dobro. Mislim, meni ne veruješ što znam. Znači, spreman si da se kladiš? Ja sam uvek spreman da se kladim. Jesi spreman da rizikuješ? Ja sam uvek spreman da rizikujem. Dakle, spreman si da izgubiš nešto što ne želiš. Kao prvo, ja nemam šta da izgubim. Mi to vrlo dobro znamo. Pa to je tačno. Nije. Evo Soma. Opa. Evo Soma. Izvoli, ali ako ne prođe Peđina dojava, briješ bradu. Molim? Ja sam ti rekao ću te obrijem. Ako ne prođe dojava, briješ bradu. Paco, nema, razboleće se čovjek, ima da mu spadne telesna temperatura. Pa Keva neće da ga prepozna, spavaće na ulici. Joj. U redu, dogovorili smo. A jesmo? Da. Si siguran? Siguran sam. Samo da znaš, ovo nije brada zvanja. Ovo je brada znanja, to moraš da zapamtiš. Zapamtio sam. U redu, dogovoreno. Ipak je bila brada sranja.